Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dobar dan, posetioci portala, dobar dan i vama. Dakle, onako kako smo najavili, naš gost u emisiji Pressing danas, gospodin Branislav Kostić, direktor Direkcije za izgradnju. Ja sam ovome dodao, s obzirom na teme koje ćemo dodati, zamenik predsednika opštine i zamenik komandanta štaba za vanredne situacije. Inače, da podsjetim, do sada su u emisiji Pressing ovde bili Boban Tolić, direktor javnog komunalnog preduzeća, bio je Radovan Nikolić, direktor Toplane. Evo prilike da nastavimo ove nedelje, danas Branislav Kostić, sutra Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća vode i kanalizacija i tako redom. Gospodine Kostiću, dobro jutro. Dobro jutro vama, vašim slušalcima i svima koji i našim gledaocima, posjetiocima portala, upravo tako. Inače, mogu da vam kažem da je interesovanje veliko, da onaj naš kapacitet streaminga je uvek popunjen kada su ovakve emisije u pitanju. Naš portal beleži milionske posete, tako da je i to veoma značajno, sve ukupno, ne samo za rejting ovog radija, već pokazuje interesovanje za ovaj grad, za ljude, za ono što pokušavate da činite da bi ovom narodu bilo bolje. Pa svakako, vremena su zaista teška i nije lako uraditi bilo šta. Mi se trudimo koliko je u našoj mogućnosti, koliko ima direkcija sredstava da nešto učinimo s tim parama, i ono što je po meni jako značajno jeste da zaista nismo lenji, svi u lokalnoj samoupravi ulažemo maksimum snage kako bismo i ono što je moguće dobili sa strane, a to je mogućnost saradnje sa nekim ministarstvima, sa institucijama Evropske unije i naravno prekogranična saradnja koja nam je takođe jako bitna, a imamo saradnju i sa ljudima koji trenutno rade neke objekte u Pirotu, odnosno u okrugu, kao što su Koridor 10, kao što je Michelin koji gradi svoju fabriku, pa kao društveno odgovorne kompanije, na neki način i one ulažu svoja materijalna sredstva u izgradnju nekih infrastrukturnih objekata. Još jedan detalj hoću, inspiriše me ovo što kažete, da konstatujemo zajedno. Ovo što se događa, događa se u jednom delu našeg srca, da tako kažem simbolično, u jednom delu Srbije, i mi to doživljavamo na način koji je očekivan, ja bih rekao. Humanost je nešto što karakteriše dobre ljude. Pirot se nalazi na jednom i geopolitičkom i klimatskom području koje je veoma kvalitetno. Uz to, vi ste u protekle dve godine dosta toga uradili na čišćenju kanala i svega ostalog da situacija bude bezbednija. To je druga moja konstatacija na koju očekujem komentar, i na prvu i na drugu. I treće, jeste da je situacija bila takva kakva je, ali nije pala mala količina po nekih 40-50 litara u nekoliko dana. Dakle, nalazimo se na prostoru gde je koridor, gde će gasovod, imamo klimatske uslove dobre, imamo Staru planinu. To na neki način još više podstiče vas koji kreirate i tu infrastrukturnu politiku i svaku politiku, ja pretpostavljam, na još ozbiljniji pristup. Pa svakako, ajmo da iskoristimo reku, vazduh, planinu, da sve to ubacimo, da tako kažem, u život. Ja sam prvi put u životu video vodopad Tupavica i od toga razmišljao šta sve možemo da napravimo, a takvih detalja imamo dosta. Dakle, inspiracija, s obzirom na mesto gde živimo, pretpostavljam, vama kao rođenom čoveku na ovom prostoru, je veoma značajna. Tako je, pa vidite, Pirot zaista ima jednu veoma dobru poziciju. Ja sam jednom sa mojim kolegom pričao o nekim našim idejama da odemo negde u inostranstvo da radimo, pa je bilo potencijalno Moskva, Soči, ne znam, Kipar i tako dalje. Međutim, on kaže, pa gde ću da nađem bolje mesto? Nemam boljeg mesta za život od Pirota. Radim ovde do 3 sata, a onda mogu da odem da pecam ribe na jezeru, mogu da odem... Sve na pola sata. Tako je, za pola sata da budem na Visočici, Temštici, da pecam pastramke, ili da odem na najviši vrh Srbije. Takođe u blizini imamo jezero za kupanje, grad je okej, i prosto kad razmislim, i u pravu je. Evo, zimi imate skijalište na 10 minuta od grada, verujem da će izgradnja bazena koja je u najavi, koja treba da bude, zaista u mnogome poboljšati uslove za život i da mi nemamo razloga da idemo iz ovog grada. A što se tiče ovih stvari o kojima... Samo ste... još malo, još da. U tom delu. Sad ću da prenesem, vi ste sportista, ja sam sportista. Faktički, ovo sve što imamo, Sarlah,
Kale, Kej, Nišavu, evo te terene, Stara planina, klima, ovi resursi koji će proći. To je kao kad trener ima dobar tim sa 11 ili 5 vi u košarci dobrih igrača i onda može da pravi taktiku. U kojoj meri vas to inspiriše da pravite taktiku? Ajde, sad teško je vreme, ali jednog dana hoćemo da razmišljamo napred, pa ćemo, ne znam, na Staroj planini to, prema Vrelu to, Sarlah, Brdu u centru grada to i tako dalje. Ideja ima zaista puno. I iz svake oblasti imamo poneku ideju. Vi znate o ideji o izradi nacionalnog trenažnog sporta za male sportove, rukomet, košarka, odbojka i tako dalje. Tu je bila neka, bilo je puno pregovora sa hidroelektranom vezano za lokaciju četvrti kilometar. Ja mislim da to i dalje jeste aktuelna tema. Sigurno treba da se pokrene, da uradimo dokumentaciju i da pokušamo da tražimo partnera. Tu je bio i gospodin Svetislav Pešić koji je želeo da sa FIBom u okviru dođe, te priče razgovara, i stadion omladine. Tako i stadion omladine i tu je jedna po meni jako dobra saradnja sa Bugarskim košarkaškim savezom. I ideja nacionalnog trenažnog centra jeste dobra, zato što vi imate Sofiju na 70-80 km, imate Beograd Evropski i Srbiju, Evropski aerodrom. Tako da mislim da to jeste nešto što je sigurno moguće realizovati, možda ne tako brzo, ali kao neka ideja u smislu razvoja sportske infrastrukture sigurno stoji, zato što na toj lokaciji, odnosno u gradu, već planiramo jedan veliki mini pitch teren za veliki fudbal. Tu je bazen, tu je opet potencijalno i velika hala ili neka manja hala. Hotel se renovira, tako da mi na neki način postajemo taj sportski grad. Jezda je to možda na dugačkom štapu, ali stvari se globalno i ne rešavaju za mjesec dana ili dva dana, pa i igrača ako hoćete da napravite treba dva ciklusa, 8 do 10 godina da on postane neki igrač. Tako je isto i u oblasti infrastrukture, ali dovoljno je da imate neku ideju pa da nešto od toga uradite. Razvoj Stare planine po meni jako bitna i značajna stvar, pokrenuta pre nekoliko godina izgradnjom jednog predivnog objekta gde je sad Falkensteiner na Babinom zubu. I ja mislim da je Pirot zaslužio da ima jedan takav ski centar. Drago nam je kada odemo na Kopaonik pa vidimo da tamo postoje staze, žičare, hotele. Samo da presvrćemo put sa naše strane. Tako je. Mogli smo da vidimo i neke ski centre u Bugarskoj kao što su Borovec, Bansko i tako dalje. To su ski centri u kojima se ulaže unazad 100 godina. Nije to urađeno za mesec, dva ili pet. Tako da ovo što je urađeno gore na Babinom zubu jeste neki osnov za dalji razvoj Stare planine. Kao što ste napomenuli, potrebna je pre svega infrastruktura i to infrastruktura koja će moći da zadovolji potrebe turizma. Znači ovaj put koji sada ide kanjonom Temštice nikako ne može da bude turistički put, odnosno veza ostatka sveta. A koliko toga čovjek može od Pirota do Toplog Dola recimo da vidi? Sad ja razmišljam da dođu Italijani, neki Nemci, Austrijanci, ne znam ko, pa im ponudite recimo nekoliko dana sa tim programom, pa onda ka Gornje Visoku, ka Visočkoj Ražani, Jerosovcima i tako dalje. Svakako, to su predivni predeli gde možete da idete manjim kolima, motociklom, pešaka, ali pričam za put koji može da prođu autobusi, da se mimoiđu i da se dopremi hrana i voda, tako da postoji jedan dobar putni pravac koji je već krenuo sa nekim, gde se krenuo sa nekim radovima, to je od Mirkovaca do Babinog zuba i naniže bi po meni trebalo da se iđe na autoput negde između Bele Palanke i Pirota i to bi onda bila prava veza Stare planine sa Beogradom. Za 3 sata ste od Beograda na Babinog zuba. Da, to je taj skijaški deo. I predsjednik opštine Vladan Vasić i vi i još dosta njih zagovaraju da ovaj deo naš koji je južniji, koji je sunčaniji, više bude okrenut turizmu, svemu onome što može na takav način da privuče turiste, jer se radi o kraju koji ima dosta toga, i istorijskog i manastira neobičnih i tih prirodnih lepota. Tako da sa te strane možda ja vas koristim i kao čovjeka koji je u opštini godinama i kao čovjeka koji je sada u direkciji. Interesuje me na koji način razmišljate o osvajanju tog dela. Vidite, puno toga se promenilo posljednjih nekoliko godina. Evo, Bratislav Zlatkov je sada
direktor turističke organizacije. Znamo da se puno radi na obeležavanju staza i prirodnih lepota koje su praktično na dohvat ruke. Ima i zaista puno turista, verujte mi, ja sam bio za 1. maj gore u Rasovcima, bilo je 20-ak ljudi iz Beograda koji su došli da kajacima pređu od Visočke Ražane do Rasovaca. Bilo je njih 20-ak koji su i bili su 10 dana na lokaciji. Verujem da će sledeće godine biti još više njih, zato što su ljudi zadovoljni i smeštajem, pošto ima već dosta turističkih objekata, ima smeštajnog kapaciteta, mogu da pojedu domaću hranu i razgovarao sam sa njima, prezadovoljni su, nisu samo oni, evo sada je gore nekih 30-ak Čeha koji žive u Rasovcima, rade montažu nekih objekata, nekih mašina u Mišlenu i tako dalje, također su oni prezadovoljni. I gore žive. Gore žive, znači. Bravo. Evo dalje, treba reći da, recimo, ukoliko se ide tim konceptom, onda može još dosta toga da se uradi. U Visočkoj Ržani ona karaula, u Dojkincima škola, ajde da nabranam, vi idete u taj kraj često. Neke objekte ćemo i raditi. Uradili smo dokumentaciju za rekonstrukciju doma u Dojkincima. Nije rekonstrukcija, praktično je totalna rekonstrukcija, izgradnja potpuno novog objekta. Bravo. Sa smeštenim kapacitetom od 50 leževa, sa kuhinjom i tako dalje, sve je potpuno moderno i za to smo već dobili sredstva od ministarstva i mi ćemo taj objekat u toku godine sigurno i sagraditi. To svakako znači da ćemo imati mogućnost da onoga ko želi da dođe na Staru planinu i da vidi Tupavicu na 10 minuta hoda, moći da dođe da je vidi. A vama bi predložio, pošto eto volite prirodu, da vidite i Pilj, koji je također... To sam planirao za ovaj vikend, ali je pala kiša. Jako zgodan i ono za, tako je, i ono za ekstremni jeste Čunguljski vodopad, pa odite da vidite, onda ćete biti još više iznenađeni lepote Stare planine. S obzirom da sam ja stari Piroćanac, vi ste mlađi, u prednosti ste u odnosu na mene, mi stariji Piroćanci ima još starijih koji nose Sarlah kao jednu predivnu uspomenu. Pa evo da u okviru ovog uvodnog dela pomenemo i Sarlah. Nadam se da ćemo ga vratiti Piroćancima. To je brdo u centru grada koje u ovom trenutku stoji napušteno, kao i park Kale, kao i sam gradić. Tako, ja sam juče sa direktorom Nenadom Živkovićem pričao, njemu je takođe Sarlah u srcu i njegova, čini mi se, životna ideja jeste da spoji Sarlah sa Keom. To nije lako zato što je potrebno izgraditi jedan most preko reke Bistrice. Direktor Nenad Živković? Da. Ko je to? Nenad Đorđević iz Sportskog centra. A, dobro. Izvinite. Da. Vezu Kea preko Bistrice jednim mostom i onda naviše na Sarlah. Juče smo pričali o tome, već imamo i neku konstrukciju čeličnu koju bismo mogli tu da ugradimo. Tražit ćemo saglasnost vodoprivrede. Da se sredi ona ploča gore, neki restoran, da više ljudi ne lome na ono što se tamo postavi, klupe i ostalo. Dobro, eto, to je to. Sad ovaj drugi deo ovog, ovo već nije uvodno. Ako mogu samo da se nadovežem, pričali smo o nekoj sportskoj i o turizmu i tako dalje, da ne bude da razmišljamo samo o sportu i o turizmu. Postoje i planovi za razvoj grada, verovatno ćemo i detaljnije pričati o tome. Osvajanje i otvaranje još jedne industrijske zone koja po meni mora da bude veoma značajna, to je na obilaznici oko Pirota. Ajde to da ostavimo za posle. Magistralnog puta i autoput. Da, ajde to da ostavimo za posle kao posebnu temu. Ovaj drugi deo koji sam pomenuo, vi ste zamenik komandanta štaba, u opštini je dosta toga do sada urađeno i svaka čast svima onima koji su se trudili ovih dana, zajedno sa Crvenim krstom, Tigar AD, Tigar Tires, komunalac, toplana i tako dalje. Ajmo generalno vaša informacija o tome šta je do sada urađeno. Mi doživljavamo, saosećamo sa tim narodom tamo i prosto smo spremni na dugme da reagujemo, što je veoma hrabrujuće. Mislim da to verovatno potiče iz nekih ranih perioda, zato što smo imali prilike da budemo potopljeni i znamo koliko je teško biti potopljen. Dovoljno je samo da svako sedne kući i razmisli i zamisli da mu je kuća potopljena. Da daleko sve ono, bilo, da. Kažem daleko bilo, da sve ono što imate u trenutku nestane i vaša imovina i stvari koje vas emotivno vezuju za nešto, ne znam, tehnika, podovi i tako dalje. Potrebno je mnogo
energije kasnije, da se sve to vrati u prvobitno stanje, da na neki način se ljudi posle tim objektima i nekako vraćaju. Ne znam na koji način će oni sve to preživjeti, ali kažem, sigurno Piroćanci imaju osjećaj da je tim ljudima zaista teško i da im treba pomoći. Ono što smo mi u lokalnoj samoupravi kao okružni i opštinski štab radili, naravno i Crveni krst, bilo je tu i puno pojedinaca koji su bili danonoćno, tamo je moj kolega Aca Ćirić, praktično nisu spavali, trudili su se da obezbede i prevoz, i gorivo, i hranu, i za oni volonteri koji su radili tamo danonoćno i ljudi iz štaba koji su sve to na neki način kontrolisali. Tako da je urađeno po meni dosta, a sigurno će biti urađeno i mnogo više. Jedna stvar, ja sam juče i na okružnom štabu govorio, jeste to što se radi preko Crvenog krsta kao jedna od najvećih organizacija i jedna jako dobro organizovana institucija koja prikuplja robu, ima svoje centralne magazine i dalje distribuira robu prema onima kojima je to najpotrebnije. Ili direktno ako kažu. Međutim, desilo se to da su magacini prepuni, imamo apel iz Crvenog krsta da se sačeka sa tim isporukama. Međutim, mi s druge strane imamo i komunikaciju sa lokalnim samoupravama na celoj teritoriji Srbije. Pa evo, videli ste juče da i susedne opštine Bela Palanka, Dimitrov, Babušnica su pomagale, svaka u onoj meri koliko je to mogla, a mi smo imali apeli recimo od gospodina Palme iz Jagodine, iz Paraćina, ljudi su zvali, kažu, mi ovde nemamo vode za piće, šta da radimo? Pa smo iz tog razloga, evo, juče kontaktirali sa komunalcem i odlučili da pošaljemo jednu cisternu za vodu, koja bi mogla tamo nekoliko dana i da non stop distribuira ljudima vodu. Mi pošaljemo tonu vode, ali to je flaširane vode, to je jako malo, cisterna otera 10 tona na svaki sat, tako da možete da vidite kolika će biti korist od toga što ćemo mi ljudima pomoći. A na kraju je ovaj vozač jedan koji je vozio do Jagodine, kaže, ljudi su nam ljubili registracije. I Palma kaže, eto, Piroćanci su se prvi setili da dođu i pomognu Jagodini. Jesu sve oči uprte u Obrenovac i Šabac, gde je zaista najkritičnije, ali i drugi gradovi, Paraćin, Jagodina, Ćuprija, Smederevo i tako dalje, ima puno problema i u drugim gradovima, pa smo eto juče uspeli da kupimo i 1200 pari čizama, tako da je po 300 pari otišlo u Paraćin, Jagodina, Svilajnac, Loznica, Krupanj, eto, znamo da je ljudima teško i radimo. Naravno, u prvi mak smo poslali jedan kamion sa hranom. Petak veče bilo. Tako je, to je vodovod dao svoj kamion, mi smo uzeli neku robu za interventno prva pomoć, a nakon toga je u subotu išao jedan šleper gde je bio organizacija Crveni krst, 24 tona. Ali ste vi obezbedili prevoz? Da, pa dobro, ja tu ne bi sad da pričam ko je šta obezbedio. Mislim da je ovo toliko ozbiljna stvar. Stanje, raspoloženje, odnos prema nečemu. Tako je. Stvar je jako ozbiljna, ne treba da se politizuje i mislim da svako ko može da pomogne, treba da pomogne. Ja sam imao prilike da vidimo jednog čoveka koji je došao sa kesom i u njoj je bio hleb i dve paštete. Kaže, ja želim da pomognem ljudima, toliko imam. Tako da mislim da su to neke stvari koje treba da nas puste na zemlju i da kažu ljudi, ljudima je zaista teško, nemaju vodu za piće, nemaju hranu, neka pomogne onoliko koliko ima. Đoković ima više, ovi fudbaleri imaju još mnogo više, pa ljudi daju u skladu sa onim koliko imaju. Ali taj koji je dao hleb i paštetu možda je dao mnogo više nego oni drugi. NALED je objavio, što je dobro, prvi put to vidimo, objavio spisak gradova kome šta treba, mi ćemo to staviti na portal, tako da neka to bude kao neka informacija. Evo, time zaokružimo ovaj uvodni uslovno deo. Ja ću vam daću vam 5 minuta da napravite jedan pogled na 2013. godinu koja je bila kombinovana. Imali smo dosta toga tu što je zaustavljalo ponekada život. Bilo je nekih promena u odlukama ministarstava i tako dalje, tako dalje. Imali smo izbore. Kako ste je procenili? Kako ste je zaokružili? Ajde da tako kažem, kako ste je arhivirali? Vidite, ako gledamo sa strane budžeta, lokalna samouprava je funkcionisala odlično, nismo nikome dužni, imamo para na računu, tako da je to jedna stvar
što je dobra, a ono što po meni jeste stvaralo probleme, to je svakako neke stvari koje se dešavaju periodično, kao što su izbori, kao što su vanredni izbori i tako dalje. To je nešto što mora da se dešava i ja smatram da to treba da bude potpuno nezavisno od infrastrukturnih projekata, odnosno od aktivnosti redovnih. Da ne utiče na ono što je... Tako je, da ne utiče. Izbori su izbori, neka se oni odvijaju, ali život je život. Mostove moramo ugovori da gradimo. Ugovori su ugovori, projekti su projekti. Puteve moramo da radimo. Jedno ministarstvo mora da preuzme obaveze drugog ministarstva ako želimo da budemo ozbiljna država. Tako i ja sam nakon svog direktora nasledio neke stvari od svog prethodnika. Neko će iza mene naslediti ovo što sada radim ja. Ali tako, politiku, ali to pristup ne treba menjati. Pa ne treba da menjamo pristup. Koncept ne treba menjati. Tako je. Vi imate preduzeće koje funkcioniše bez obzira na to ko je na čelu. Taj neki je menadžer, a imate službe koje moraju da rade svoj posao profesionalno. Ja tako smatram da svako ko radi u preduzeću mora da svoj maksimum. Iz ugla direktora direkcije 2013. Sad ste malo govorili kao zamjenik predsjednika opštine. Iz ugla direktora direkcije, u kojoj meri ste zadovoljni i šta je to? To je već sljedeće pitanje, šta je to što ste morali da prelijete za ovu godinu? Pa vidite, ja, direkcija takva institucija koja nema svoje prihode praktično, odnosno od naknade za korišćenje građevinskog zemljišta. Zavisi od odluke odbornika. Tako je, naplata nekih usluga, izrada projektne dokumentacije i tako dalje, ali uglavnom sva sredstva dobijemo iz lokalne samouprave sa namjerom da ta sredstva potrošimo. Znači, nama je lokalna samouprava opredelila određenu sumu novaca da uradimo puteve, mostove, vrtiće, rasvetu, struju, vodu, da sve u gradu što se tiče infrastrukture funkcioniše, i ako vi ne potrošite novac, vi niste dobro završili godinu. Nama je cilj da ono što nam je dato i uradimo. Tako da prošle godine je bilo nekih problema iz razloga što je to taj most na drugom ringu iz objektivnih razloga, odnosno nesprovedenih procedura od strane ministarstva, nije mogao da krene u prošloj godini. Da li će krenuti u ovoj godini, opet se bojimo. O tome ćemo da pričamo. Ajmo još 2013. Šta ste izdvojili što je napravljeno, što je bilo dobro, a šta, da tako kažem, je, ajde, prebačeno, šlepano u ovu godinu? Pa prebačeno u principu samo mosta, ako želite, evo ja mogu da vam... Izdvojite neke delove čisto da, pa evo, recimo, da naslikamo 2013. Vidite, završen recimo mali most, samo ime kaže da je mali, međutim on nije veliki mali. Veliki posao je. Taj most je zaista veliki u smislu da će preuzeti na sebe teret i težinu kada budemo rekonstruisali Gazelu, kada budemo radili na velikom mostu i tako dalje. I jedan infrastrukturni projekat koji je urađen jako profesionalno, dobro, kvalitetno, trajeće godinama, vekovima ili već ne znam ko, namenjen za naredne neke naše generacije, i to je nešto što je jako dobro. S druge strane, završili smo energetske objekte, daleko vodi trafostanice prema Jabučkom ravništu. To je jedan veliki projekat koji je išao preko direkcije. Ja nisam bio uključen u njega, ali vrednost nekde oko 4 miliona evra. I to je sve preko ministarstva i naše direkcije završeno. To su praktično kapitalni infrastrukturni objekti namenjeni razvoju Stare planine. A što se tiče ovih radova u gradu, bilo je tu zaista puno asfaltiranja nekih ulica i prema Prisjanu i Prisjanskom naselju, ovde u gradu krpljenje udarnih rupa, izrada puta prema sanitarnoj deponiji, to je također rađeno, evo, Pirot, Prisjan, Omlinski gradak, Blagoje Kostić, Kolubarska, Staničenje, Zanatlijska, Dimitrija Tucović, da, i tako dalje, ima puno. 14 koliko beše, tako koje ste radili, ima tu puno ulica koje su rađene. Rađena su neka dečja igrališta, Dim Energy je radio 12 igrališta, ja mislim, u gradu. I održavana je rasveta, to je nešto što nam je u obavezi, zimsko održavanje puteva, a ono što po meni jeste jako bitno, i ja sad na neki način i bacam malo akcenat na izradu planske dokumentacije i projektne dokumentacije, koja jeste osnov da možete bilo šta da radite. Tako da u saradnji sa opštinom Pirot radimo na rešavanju nekih imovinsko-pravnih odnosa, kako bismo u narednom periodu, ja se nadam već sledeće godine, mogli da završimo jednu raskrsnicu, kružni tok na delu Srpskih vladara i drugi ring, to je kod kasarne, pa onda kružni tok kod Hajduk Veljka takođe, i onda bismo zaokružili na neki način taj
put drugi ring. Time out sviramo, ovo je emisija Pressing, minut je do pola deset, ide jedna melodija, potom mali oglasi i ulazimo u 2014. Razgovarat ćemo sa Branislavom Kostićem, direktorom Direkcije za izgradnju, o svemu onome što su planovi, što nas čeka. 320421 i 320422, to su naši telefoni, plus radio 010@gmail.com je naša mail adresa na koju nam možete poslati vaše pitanje. Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot. Otvoreni grad. Pressing. Pressing. 23 minuta je do 10 časova. Gost u emisiji Pressing, Branislav Kostić, direktor Direkcije za izgradnju. Sada sa njim samo razgovaramo kao sa direktorom Direkcije, s obzirom da ulazimo u ovaj deo u koji dotiče program, ali i sa zamenikom predsednika opštine. Ovih dana vi ste prvi čovjek naše male varoši, s obzirom da je predsednik opštine u Sjedinjenim američkim državama, State Department i američka ambasada poslali su 10 ili 12, ne znam, mladih lidera, to je onaj leadership, kako se zove. On je trenutno, koliko imamo povratnu informaciju, u Baltimoru, pretpostavljam da se s njim u kontaktu i to je jako bitno. Pored ostalog, teme su i investicije, još dosta toga i neki naš pogled na sve je da vi, mladi ljudi, treba da putujete što više. Pa trebaju svi da putuju. Vidite, dovoljno je da odete do nekih gradova u Bugarskoj, ne morate da idete dalje da vidite šta se radi oko infrastrukture i da neke jednostavne stvari koje nam nekako ne padaju na pamet mogu sa vrlo malo para da se urade. Dovoljno je da dobijete neku ideju vezano za izgled nekih klupa, odmarališta, barijera nekih prepreka, autobuskih stajališta i tako dalje. Tako da svakako sa tih putovanja se donese nešto pozitivno, neka dobra ideja koju pokušavamo da ugradimo u Pirot. Pa evo jedna ideja koju smo radili nešto na Keju, naravno, ruinirano je kao i mnoge stvari koje gradimo. Jesu oni krugovi, to smo videli u Aristotelovom parku u Grčkoj, gde imate na otvorenom jednu malu školu fizike, odnosno matematike. Mi smo pokušali da uradimo nešto slično na nekom stolu od plastike na kojem smo iscrtali one crno-bele, ali to je lepo, tako da može da se vidi nešto od tih fizičkih nekih zakona na licu mesta i može da bude jako interesantno, recimo neka klapna, sočiva, lupe i tako dalje, koje budu tamo, tako da eto, to je nešto što je urađeno. Menjate poruke, čujete s njim, kako se utisi njegovih? Pa ne baš, ja ne volim da ga mnogo zamaram, verujem da ste vi mnogo više na vezi, ali u toku je oko svega što se dešava vamo, čujemo se povremeno i... To je dobro, takvi kontakti u takvom svetu su jako bitni, to je jedna životna škola koja dalje može da se koristi i dobro je što i State Department i američka ambasada, oni to i finansiraju, na takav način gleda na Srbiju i omogućava da naši ljudi otvore vrata mnogih institucija i vide kako se radi. Imamo mi kontakte i uglavnom ih koristimo da učinimo nešto za ovaj grad, pa eto, i kontakti sa američkom ambasadom su doprineli da rešavamo nešto oko objekata u Poljskoj Ražani, sada ćemo raditi jedan objekat za invalide, javno preduzeće Skloništa Srbije, eto ti neki lični kontakti i poznanstva su urodili da rešimo također jedan infrastrukturni projekat potpuno o njihovom trošku, tako da verujem da će predsednik u Americi iskoristiti vreme da dođe do još nekog kontakta i otvori nam vrata za realizaciju još nekog posla. Jer će teme pored ostalog biti investicije koliko smo od njega dobili informaciju. Da. E sad, ajmo ovako, u kojoj meri ste zadovoljni, kako ste prošli kad je u pitanju program za ovu godinu? Sad na porebalansu ste dobili još određena sredstva. Ja znam da kada pravite te planove, vi imate na umu da će određena ministarstva ispuniti obaveze, da će izvođači ispuniti obaveze. Ponekada dosta toga ne zavisi od vas. Stava je ovaj konkurs preko granične saradnje, još uvek realizujemo neke projekte od ranije i to je takođe jako bitno. Postoje drugi fondovi, treba stalno otvarati, ali ono
što je Pirot na neki način skrenuo pažnju, ja kad razgovaram sa mojim bugarskim prijateljima, oni jeste nabrajaju sve opštine, ali kažu Pirot, oni su najspremniji. Dakle, treba imati projekte i kada se nešto desi, evo nas. To je drugi deo pitanja. Prvi deo je 2014. Generalno. Pa generalno... I samo još da kažem, evo telefoni zvone, pitanja su počele da stižu, nisu mnogo teška, ali boga mi, vidjet ćemo na kraju. Da, svakako. Pa vidite, ja sam došao u direkciji negde krajem godine u jedno jako nezgodno vreme kada se pravi plan za narednu godinu, kada se završava godina, tako da koliko smo bili u mogućnosti, uradili smo i ovaj plan za 2014. koji je dosta ambiciozan, međutim, ja mislim da direkcija ima kapaciteta i da možemo da uradimo duplo više od ovoga što nam je sada dato sa strane opštine. Samo treba naravno, imati, ne branim nikoga, treba imati u vidu da je skresan budžet opštine od Ozgo, tako da, da je to... Direktno... Ja kažem samo da imamo kapacitet da radimo mnogo više, a radit ćemo onoliko koliko imamo. Na kraju zadovoljan sam što smo dobili iz rebalansa još 80 miliona dinara i to će se svakako kroz izgradnju infrastrukturnih objekata odraziti na kvalitet života u Pirotu, a mislim da će sledeća godina biti možda mnogo interesantnija za naše sugrađane. A što to kažem? Zato što ćemo ove godine raditi neke kapitalne objekte koje mnogo i ne vidimo. Evo, mali most je završen, sada se vidimo preko malog mosta. Zaboravili smo kako izgledalo dok je bio semafor, da je bila onaj betonski zid na koji su svi živi udarali, da nije moglo da se prođe. Sad nam je to nekako normalno, koristimo ga i niko više ne priča o malom mostu. A bilo je komentara različitih? Bilo je svakakvih komentara. Ne pričamo da su bili neki negativni, na kraju nije to mnogo ni bitno, ali evo sad imamo u planu da radimo takođe neke kapitalne objekte i ja često u razgovoru sa našim sugrađanima koji dođu kod mene kuće, bio je skoro jedan komšija i kaže, a kad ćemo da radimo trotoar u toj i toj ulici? Ja mu kažem, pa dobro, pokušat ćemo sledeće godine zato što ove nemamo novaca. Sav novac je usmeren na ono što je započeto u ranijim godinama, što mora da se završi. To je domaćinski. I praktično nemamo novaca da sad krenemo s nečim novim, bilo bi neozbiljno da krenemo. Ali, kažem, bit će taj vaš trotoar možda sledeće godine, ali daj da završimo prvo most na drugom ringu, da sredimo dvorište oko bazena. On kaže, ma šta me briga i za bazen i most, mene zanima mojih 5 kvadrata ispred mog ulaza. Tako da svakoga zanima da reši samo svoj lični interes, makar to bio trotoar ispred kuće ili sijalica koja ne gori u toj nekoj tamo ulici je mnogo značajnije. Ja razumijem te ljude, njemu je to problem. On ne vozi automobil, pošto je u penziji, on neće proći možda nikad preko tog mosta, on ne mrdne dalje od šetališta. Dobra, na kev. Ima sinove, njega zanima, unuke, čerke. Tako je, ali zanima ga lični interes. Tako da mislim da će s te strane 2015. možda biti mnogo interesantnije zato što ćemo da uđemo u svaki sokak, svaku ulicu, svako dvorište, pogledat ćemo svaku banderu i potrudit ćemo se da ono što je meni neka želja da sve ulice u gradu dobiju asfaltni zastor. Verujte da imamo nekoliko ulica koje su u jako lošem stanju. Tu bi napomenuo Drinsku, Jug Bogdanovu, u naselju Rogoz i još par sokaka koji su tu u tom naselju. Onda imamo naselju Đeram, Prčevac i tako dalje. Ima nekoliko ulica koje, Knjaževačka, eto da ne zaboravim, koje nemaju asfalt i to je tim ljudima najveća muka. Međutim, ja stalno pokušavam i tim ljudima iz mesne zajednice koje dođu i kažu daj da asfaltiramo u Knjaževačkoj ulici. Nije lako asfaltirati. Pre svega, svi mora da shvate da mi možemo javni novac da trošimo u javnu imovinu. Znači, prvo mora da se reši pitanje imovinskih odnosa. Da li je na toj saobraćajnici koju želimo da asfaltiramo, da li je to javno zemljište? Pa se ispostavilo da u Knjaževačkoj, Drinska, Jug Bogdanova ima i privatnih parcela
I mi tu smo praktično odmah zaustavljeni, ne možemo da asfaltiramo, nego moramo da se sa vlasnicima dogovorimo da daju to zemljište bez nadoknade ili da ga prodaju, pa da onda vršimo preparcelaciju, odnosno objedinjenje parcele u jednu građevinsku parcelu, da se to sprovede u katastar, da uradimo projektnu dokumentaciju i da planiramo za neku narednu godinu da uradimo. Da podsjetimo koliko beše ono para za ovu godinu ste dobili. 240 miliona plus 80 dodatnih, znači oko 320 miliona. I to ovako zvuči jako ozbiljno i jesu to ozbiljna novčana sredstva i iz tih sredstava sad ja ne mogu da budem sa siguran da li ćemo raditi most na drugom ringu. Eto, ugovor postoji sa državom. To je taj problem koji sam malo pre pomenuo. Pa jeste. Napravite vi projekat, planirate, kažete narodu, narod okrene pogled ka vama, gleda u vas, čeka da se završi, a ne zna suštinski problem. Slično i sa bazenom stićemo i do njega. Ajmo da sad krenemo. Dakle, šta je planirano? Počeli ste od gazele. Što se tiče gazele, to je planirano i to će sigurno biti. Javna nabavka je sprovedena, bilo je zahtev za zaštitu prava ponuđača, to će otići u Beograd, za mesec dana očekujemo odgovor. Kakav će biti odgovor komisije, vidjet ćemo. Jedna firma se žalila na uslove konkursa i tako dalje, delom s pravom, delom ne, ali komisija će reći svoje, mi nismo smeli da donesemo samo i odluku i da kažemo idemo tu, znači sačekat ćemo mesec i po dana. Tender je gore u njihovim rukama, je li tako? Sada je to gore kod njih, tako oni će ili vratiti u pregovarački postupak ili novu javnu nabavku, to znači da ćemo izgubiti mesec, dva dana, ali ćemo s druge strane dobiti jeftini most. Da. Ponude su otvorene, ljudi sada znaju svoje cene, sledeći put će morati da idu sa još nižim cenama, tako da ćemo dobiti još jeftiniji most. Koja je najpovoljnija beše cena? Najpovoljniji su bili iz Štrabaka, to je PZP Zaječar, mislim da je nekih 29 miliona sa PDV-om, naša procena je bila 35, sledeći put će svi ići na 28-27, ali evo da ne prejudicira, moramo da sačekamo komisiju, takav je zakon, ja van zakona niti mogu, niti imam nameru da radim, sačekat ćemo izveštaj komisije i nastavit ćemo dalje proceduru. E, taj galimatijas koji se događa sa tim papirima, tenderima, žalbama i tako dalje, to će da produži rokove. Imajući sve to u vidu, kad vi očekujete da zatvorite saobraćaj, da kažem figurativno, odnosno koliko vremena će se raditi gazela, odnosno kada bi trebalo bude gotovo, ako sve bude prema planiranom, s obzirom na to da nas i ova nevolja pritisla? Pa vidite, rekli ste o toj nekoj mašineriji koja je po meni jako troma, zove se javna nabavka, zove se komisija, pa onda svako ima pravo da uloži žalbu i da se žali na neku ponudu. I to sve produžuje. Ponuda, to produži rok. Na kraju komisija i redovno budu izveštaji da taj ko se žalio neosnovano. Ali on vas usporio, dva ili tri meseca vremena vam je oduzeo. Ja bih donio zakon da taj ko se neosnovano žali, zabrani mu se više da učestvuje na javnim nabavkama. Zašto neko da koči ovu zemlju? A onda direktor Direkcije za zaštitu prava ponuđača, gledao sam ga skoro na televiziji, kaže Srbija je prošle godine na javnim nabavkama uštedela 350 miliona evra. A Srbija nije uštedela 350 miliona evra, Srbija je izgubila 350 miliona evra. Nije ušteda ako vi ne realizujete projekat. I na vreme. To je gubitak. Da. Znači, vi ste imali materijalna sredstva da sagradite neku ulicu ili da otvorite neku industrijsku zonu iz razloga što se neko tamo žali, a može da se žali ko hoće, pa da se žali u drugom krugu, pa trećem i da vas non stop koči samo zato što je podneo jedan papir i kaže imam primedbu, da. Vi gubite dva ili tri meseca i gubite infrastrukturni projekat, gubite investitora, gubite... Dobro, imajući sve to u vidu. I tako dalje. A što se tiče gazele, kažem, očekujemo da do... Imate hrabrosti, kažete procenu, kad bi bila gotova? Pa vidite, negde do sredine juna očekujem, ili kraj juna, da bude odgovor, zato što komisija ima zakonski rok da u roku od 25 dana odgovori, u izuzetnim slučajima 35 dana, ako bude komplikovano i 40 dana, tako da i to nije strašno definisano, ali do kraja juna očekujemo odgovor. Šta će biti odgovor, zavisi. Ako kažu nova nabavka, dobit ćemo izvođača avgusta i radit ćemo most. Koliko u toku avgusta i septembra, dva meseca. Nije tu puno vremena potrebno da se izvrši rekonstrukcija, ali sačekat ćemo. Ja sam računao da to bude jul, ali ako bude avgust, septembar, kako u principu beše, para, sve jedno. Koliko?
35 miliona je planirano, a dobit ćemo most po zadnjoj nabavci, odnosno nabavci koja je bila 29, a verujem da će biti 27. Izvori finansiranja, lokalna samouprava, sve. Sve. Dobro, to je, ajde, stavili smo ga prvo, drugo idemo odmah dalje, uzvodno drugi ring. Most na drugom ringu je, eto, ja sa njim zaista... Koji vam je veći problem? Ovako gledano... Pa most na drugom ringu. Da. Zato što je izvor finansiranja 75 miliona lokalna samouprava, 65 miliona država. Kakav će biti stav države nakon ove elementarne nepogode, zaista ne znam. Možda donesu odluku da stanu sa investiranjem svih infrastrukturnih započetih projekata i da sav novac gura u područje koje su zahvaćeno ovom elementarnom nepogodom i u obnovu tih objekata. Ja zaista ne znam, ali evo, s kim god sednem, kaže, izgubit ćemo most. Ja se nadam da neće i verujem da neće iz razloga što su sredstva za izgradnju tog mosta obezbeđena iz Evropske investicione banke i to su namenska sredstva. Eto, s te strane ja verujem da će most biti odobren za dalju realizaciju, a ono što nas čeka, to je otvaranje ponuda 7. jula. Trebalo je da bude 14. maja, zbog izbora i zbog promene ministarstava, sad taj projekat više nije kod ministarstva regionalnog razvoja i lokalne samouprave, nego kod ministarstva privrede. Sada će vjerojatno morati novi pečat i novi ugovor i tako dalje, ali to je problem ministarstva. Ja zaista očekujem 7. jula otvaranje ponuda. I opet, to je ovo što su produžili bilo. Tako, ako ne bude žalbi do kraja jula, možemo da dobijemo izvođača radova i da krenemo sa poslom, a rok za izgradnju je 180 kalendarskih dana, to znači 6 meseci. Ako brojimo od 1. avgusta nadalje, vidjet ćemo da je to negde do proleća sledeće godine. Ovo je saobraćajnica koja će ići ka mostu. Sa jedne strane ste radili sa ove ovde pazarske niste. Kako je tu plan što s tog dela sa tiče? Sa Tijabarske strane će biti potpuno povezana saobraćajnica. U procentima koliko ste uradili Tijabarsku stranu? Tijabarska strana je potpuno urađena. Dobro, sa ove strane ovde prema mostu ima jedan deo koji treba... Taj deo će takođe biti u okviru, jer pazite, projekat se zove most sa pristupnim saobraćajnicama. Tako, znači, je, zato pitam. 400 metra s jedne i s druge strane mosta će biti saobraćajnica urađena i sa ove Tijabarske biće potpuno zatvorena, a sa Pazarske negde do gradske toplane. Prema Energane, do Energane i onda nam ostaje do ulice Srpskih vladara još nekih 400 metara koje ćemo morati sledeće godine iz naših sredstava. Onu ste kuću rešili konačno? Rešili su imovinski odnosi i tu kod Energane i dole imamo na raskrsnici Srpskih vladara i... A kako rešavate Rodrig tu, ova glavna ulica, tamo kasarna, gde će tu da prođe, gde se probija, gde ćete spojiti sa Kozaračkom? Pa, evo, ja predlažem da možda stavimo fotografiju na vašem portalu, da? Raskrsnice sa kružnim tokom na delu kod kasarne, to je jedan, i drugi je raskrsnica sa kružnim tokom kod ulice Hajduk Veljka i drugi. Ajde, šaljite nam to da imamo. Poslaću vam da vidite, okay. Mislim, projekti su jako interesanti, vidjet ćete da je tu uloženo zaista. To je važno i za narod da vidi. Puno energije i da su raskrsnice izvanredne. Naravno, sve to košta i to ćemo u nekom narednom periodu da realizujemo svakako. Evo, Biljan Stanković, veoma vredno, stiže novo pitanje. Pitanje ostavljamo za kraj. Ajmo, idemo dalje. Ovo su prva dva po nekoj top listi tih značajnih projekata. Šta izdvajate dalje? Pa evo, rekao sam, održavanje javne rasvete u gradu i u selima. To je nekih 30 miliona dinara. Sva ova... Eto, uvek recite koliko da narod ima predstavu kako se to troši i koliko košta. Pa vidite, mesečno imamo za utrošak električne energije oko 3 miliona dinara i to je sva ova ulična rasveta u gradu i prema selima ide na račun direkcije. To je godišnje negde oko 30 miliona dinara. Povrh toga, zamena električnih kablova, postavljanje novih bandera, širenje mreže, rasveta i tako dalje. To je još nekih 30 miliona. Idemo dalje. Tako je, održavanje puteva i ulica, to ću malo kasnije reći. A evo, imamo takođe održavanje fontana, mi smo fontanu pustili, međutim, to je takođe jedan ozbiljan objekat koji zahteva svoje održavanje redovno, zato što dolaze deca u dodir sa vodom, sve to mora da bude i higijenski i dobro. Podešavanje ovih fontana, ima tu dosta posla, to je takođe nešto što radimo.
Radili smo instalaciju slabe struje za bazen, to je nešto što je išlo mimo ugovora, video nadzor, automatska dojava požara, telefonija, računarska oprema i tako dalje. To je sve neophodno. Tako je, 3 miliona dinara. Sad ćemo asfaltirati Kamičku ulicu i ulicu Samuilov Sokak. Kamička. Smo napravili ugovore, tako je to u Prisijanskom naselju. I Samuilov Sokak, inženjeri su već na terenu vrše obeležavanje. Za 15 dana bit će potpuno asfaltirane te dve saobraćajnice na našu radost. Jer evo i taj Samuilov Sokak, možda mi njega ne vidimo, ali on je u centru grada. Ja ne znam gde. I bez asfalta je Savska ulica. Aha, pa prema Niševi. Da. Dobro, ajmo kad je u pitanju to asfaltiranje ulica, to narod interesuje, vidim tu i pitaju i eventualno sređivanje nekih putnih pravaca prema selima. Da. Kako ste to uplanirali? Evo, kazat ću vam najpre jedan dobar primer oko ulice Tanasko Rajić, odnosno Mečkin Sokak, takozvani. Dobro. Često se desi da izvršimo asfaltiranje, preslačenje neke ulice asfaltom, a odmah nakon 10 dana nekome padne na ideju da vrši neki prekop, da se veže na vodovodnu kanalizaciju ili vodi telefoniju i tako dalje. I to je, razumem ja to, da mi živimo u nekom svetu i da je sve to proces, svaki dan se nešto menja, tako da ljudi imaju zahtev da kopaju ulicu 10 dana nakon što je asfaltirana. Prosto ne mogu da verujem da se nije setio 10 dana pre toga pa da izvrši sanaciju i povezivanje svog objekta i kritikuje, i s pravom kritikuje. Ali evo, Mečkin Sokak je jedan dobar primjer gde smo sa vodovodom napravili dogovor da izvrše potpunu rekonstrukciju vodovodne mreže, zamenu azbestnih cevi, postavljanje novih PVC cevi, kanalizacionu mrežu, mi ćemo raditi elektrorasvetu i nakon toga preslačenje kolovoza asfaltom. I mislim da to pravi način da se nešto radi, uradite instalacije, završite asfalt i nemojte više da ga dirate. Mi dozvoljavamo prekope i s razlogom se dešavaju prekopi. Imamo azbestne cevi u gradu koje su jako krte, dotrajale i stalno pucaju. Pre neki dan sam potpisao nekih 20 zahteva od vodovoda za prekope ulica i za saniranje tih vodovodnih cevi i ljudi moraju da rade. I mi moramo da kopamo rupu i problem je kad se to desi usred zime. Znači, od zime sve što se desi neki prekop u toku zime i proleća, ja, odnosno direkcija, ne može da vrši sanaciju rupe asfaltom do praktično leta, kada krenu da rade asfaltne baze i kada imate asfalta na lageru i možete da ga ugovorite, kupite i ugradite. Tako da imamo neke prekope koji stoje od novembra, decembra meseca i koji nerviraju sve, koji nerviraju preko, i mene. Preko veze, sad ću da vam pokažem. Evo, vidio sam, malo pre sam pošao. Da, pola metra je ispod duboko. Ispod nasa, da. Tako je. I mi to na neki način održavamo. Stavlja se šljunak, ali to nije materijal koji može dugo da drži. Za nekoliko dana se opet iskopa. Jedino rešenje je asfalt i zaista ćemo ove godine vršiti sanaciju prekopa, sanaciju udarnih rupa i gledat ćemo da to uradimo jako kvalitetno. Dovešit ćemo neke mašine koje mogu da ravnaju, odnosno da skinu svoj asfalt, da se onda to dovede u jedno pristojno stanje i ja sam i mojim ljudima u direkciji rekao, ko bude radio nadzor, bit će jako rigorozan, tražit ćemo da kolovoz bude ravan kao staklo, tako da sve što ne bude dobro, sigurno će biti vraćeno nazad i ove godine ćemo evo oko ovih ulica u gradu 7,5 miliona dinara uložiti za asfaltiranja. Spisak? Imam i spisak po ulicama i u Tijabar i u Pazaru. Dobro. Sve gde su prekopi, gde su kritična mesta, vršit ćemo asfaltiranje udarnih rupa i vršit ćemo odizanje šahtova, odnosno slivnika koji su u denivelaciji od kolovoza. Da, imate na nekim mestima denivelaciju od 15 pa možda i 20 cm koje su jako opasne, niti može preko nje da prođe auto, niti bicikl i ljudi onda obilaze te šahte. Problem je u saobraćaju, tako da ćemo rešiti, a ima ih negde oko 140 u gradu, tako da ćemo gledati da sve to rešimo. Oko lokalnih puteva, ja sam... Koji su urgentni lokalni putevi, to recite, prema kojim selima ćete to... Nenade, ima mnogo urgentnih puteva, ali se radi o jako velikim parama. Imamo sela kod kojih praktično nije moguće nikakvo krpljanje. Potrebno je potpuno preslačenje kolovoza, kao što je put prema Dobrom Dolu, ne znam da ste nekad išli, prema Rosomaču. Skoro ja sam išao prema Rosomaču pre desetak dana, prosto je
putničkim autom nemoguće doći do tog dela. Imamo 3 km puta koji je ostao do Pakleštice nerealizovan. Imamo od Kamika naviše prema selima, ne može da se prođe ni ladom nivom praktično. Tako da ima nekoliko kritičnih putnih pravaca koji moraju da dožive totalnu rekonstrukciju, a ne nego krpljenje. Šta ćete ove godine od toga? Ono što je za krpljenje planirano ove godine oko 5,5 miliona dinara i to su neki pravci, evo reći ću, kružni put, Berilovac, Izvor i selo Krupac, ipak su to, dobro, to je neka promet, sela da, koja su najfrekventnija, također i Poljska Ražana, koje, kod koje su saobraćajnice potpuno degradirane zbog uvođenja kanalizacione mreže koju je radio vodovod. Onda imamo prema Vojnegovcu 10 tona, Gradište 5, Rasnica 20 tona, Gnjilan 20. Šta znači to 10 tona? Asfaltne mase će biti utrošene na tom putnom pravcu za krpljenje tih udarnih rupa. Onda prema Ponoru 30 tona, Temska Topli do, evo, jedan jako dugačak pravac, 135 tona, pokušat ćemo da stavimo i nekoliko propusta. Put je u jako lošem stanju, ali ako želimo da odu ljudi gore, moramo da rešimo. Juzan je put strašno. Tako je, prema Zavojskom jezeru 10 tona, Vrelo Jelovica 20, Kumanovo 50, Sopot Oreovica 70 kubika, Dobrido 70, prema Rosomaču 100 kubika i zalivat ćemo neke parsline, Držina, Petrovac, Suvodol i tako dalje. Znači, nije malo posla, nije ni dovoljno, ali pokušat ćemo, kažem, da sve ono što može i što mora da se radi, to bude u sledećoj godini, zato što ove godine imamo toliko para i toliko ćemo para i ugraditi. Upravo to, ljudi treba da razumeju da, da je situacija s budžetom takva da je to moralo. Ovih 80 miliona rebalans, da podsjetimo još jednom gde idu sve. Ide za uređenje dvorišta oko gradskog bazena i povezivanje bazena na centralnu gradsku kotlarnicu kao jedan od izvora energenata, drugi izvor je električna energija za dogrevanje vode i ono što za sada nije živo, a pokušat ćemo da stavimo u funkciji, jeste izrada solarnih panela koja će u mnogome olakšati održavanje bazena. S druge strane, radit ćemo dvorište Vuk Karadžić. Istorijska stvar. Od kako istorijska, ja znam za ovu školu, dugo sam čekao. Pa dvorište je u jako lošem stanju, izgradnjom streljane je dodatno ruinirano i mi smo radili jednu jako lepu dokumentaciju gde ćemo raditi još jedan teren za rukomet. Biće behaton ploča, zelenih površina, pokušat ćemo da stavimo neke igrališta od asfaltne mase, a kasnije može preko toga da ide i veštačka trava, ali za to će naravno trebati dodatno para, naravno dokumentaciju imamo ako se javi neko, radit ćemo i to. Ono što takođe bitno, vršit ćemo i sanaciju pešačke staza na Golemom mostu. A Stadion Omladina ovde ispred, je li to tu u tim parama ili kako beš? Pokušat ćemo septembra meseca, ako se setite, na zadnjoj sednici Skupštine opštine direkcije je skinuto 5 miliona dinara za treće dete. Ja mislim da je to jako dobro i skinuli smo poziciju Omladinski stadion koji je 5 miliona dinara. Tako da toliko para imamo, nešto od nečega smo morali da se odreknemo iz razloga što na tom delu imamo još uvijek nerešene imovinske odnose. Mogu da vam kažem, za treće dete malo iskačemo iz teme, ali je sve to život. Za treće dete veoma često ljudi pitaju, tako da evo, to je dobro. Ljudi često pitaju, ja mislim da je to bila dobra mera koju smo uveli, onda zbog nekih okolnosti koje smo dobili od strane države da moramo da smanjimo naše budžete. Od nečega smo morali da se odreknemo, a na kraju razmišljali smo šta da radimo i na zahtev nekih poslaničkih grupa i samog opštinskog veća odlučili smo da je to odborničke grupe. Da direkcija skine iz svog budžeta 5 miliona dinara kako bi treće dete moglo da prima određena sredstva u visini od 1.500 dinara mesečno. Bilo je 3.000 toliko dinara. Toliko i Beograd i njima su... Nadam se da će sledeće godine biti i vratiti se na... Ja sam zapisao, prekinuo sam vas za ovo industrijsku četvrt. Kad ste počeli da pričate malo, pa šta je to? Pa vidite, mi sada imamo industrijsku zonu koju smo krenuli da radimo... Zonu. Koju smo krenuli da radimo još sa ministarstvom za NIP, sećate se, i Verica je tad bila, pa smo dobili neka sredstva za izgradnju saobraćajnice, za izradu dve trafostanice,
od po 1 megawatt, vodovodna mreža, kanalizaciona mreža, ulična rasveta i mi smo tu ulagali neki novac i dosta toga je uloženo u toj industrijskoj zoni i na svu sreću dobili smo i neke stanare u industrijskoj zoni. Zemljište je potpuno prodato, pa eto, imamo prilike da vidimo da D-Company iz Babušnice gradi novu fabriku za koju verujemo da će početi da funkcioniše možda već od septembra meseca. Vidim, radovi se rade užurbano. Ideja neka jeste proširenje njihovih kapaciteta za nekih 100 radnika, koliko sam ja mogao sa gospodinom Draganom da čujem, i to je svakako dobro. Međutim, ono što jeste naš problem, da mi nemamo više ni jednog kvadrata industrijskog zemljišta koje možemo da ponudimo potencijalnim investitorima koji žele nešto da rade u Pirotu. Najavljeno je širenje, da. A ima ih puno. Recimo, Michelin ima potrebu da širi svoje magacinske kapacitete i tako dalje. Tu su neki Kinezi, tu dolaze zaista ozbiljne firme koje traže zemljište i iz tog razloga mi smo u kontaktu sa Vojskom Republike Srbije kupili jedno parče zemljišta od 10 hektara, koje treba pre svega, tako je, da bi to moglo da bude neko zemljište na kome može nešto da se gradi, moramo prvo da izvršimo prenamenu tog zemljišta iz poljoprivrednog u gradsko građevinsko zemljište kod Prisjan naselja. Prisjana, da. Pored samog autoputa, odnosno obilaznice, i neka naša ideja jeste da na tom delu stvorimo uslove za dalje širenje industrijske zone. To znači da moramo da dođemo do još zemljišta i to ćemo pokušati da dođemo na više načina. Jedno jeste dobijanje zemljišta od zadruge Barije Čifli, koja tu ima negde oko 150 hektara zemljišta. Pokušat ćemo da otkupimo neko zemljište ako je moguće i da prvo kroz plansku dokumentaciju uradimo plan generalne regulacije za taj deo Pirot zapad i da to zemljište stavimo u funkciju gradskog građevinskog zemljišta. I onda ćemo imati zaista mogućnost da nekome ko želi da dođe, kažemo da imamo zemljište, izvolite, ovde možete da gradite. Lokacija je odlična između obilaznice oko Pirota i autoputa. Šta ima još od nekih detalja, pa da pređem na pitanja slušalaca, i ono što me zamolio Vesna Janković, to je da imali para da eventualno njihove neke objekte malo sredite, da li u gradu, da li u selima, domovi zdravlja, apoteke i tako dalje. Pa ima, recimo, interesantnih stvari. Jedno je da ćemo uraditi deo trotoara u ulici Save Kovačevića, to je od Solitera prema dečjem dispanzeru. To zaista prođe dnevno stotine ljudi, a nije uređeno onako kako treba. Sam centar je grada, tako da ćemo uraditi behaton ploče i asfaltnu masu na delu prema ovom dvorištu. Neka naša ideja da uradimo neka tipska nadstrešnice na autobuskim stajalištima kako u gradu, tako i prema selima, pa postoji ideja da tu budu i neki reklamni panoji, da neko ko želi da to može na sebe nekako i da reklamira, da nam to bude koliko može jeftinije. I ono što po meni jeste jedan od bitnih projekata koje ćemo raditi, da ne zaboravim, evo, naše meštane u selu Ponor, povezivanje sela Ponor sa vodovodnom mrežom od Suvodola. Da. To ćemo raditi u dve faze. Direkcija je dobila 11 miliona dinara za realizaciju dela posla. Vodovod. A ceo posao je oko 22 miliona dinara. Znači, da, polovina sredstava nedostaje i Vodovod je već pričao i sa meštanima koji žele da se uključe, da učestvuju sa određenim materijalnim sredstvima. I evo, ja već sutra ću imati nadzorni odbor, usvojit ćemo novi plan javnih nabavki i koliko sledeće nedelje ćemo raspisati javnu nabavku da krenemo možda već i sa ovim prvim poslom. Imamo tu nekih malih nedoumica, pošto se projekat trenutno nalazi kod građevinskog fakulteta na reviziji, očekujem da ne bude neke velike primedbe i da krenemo mi sa realizacijom dela trase, a da od sredstava meštana koje budu prikupili završimo potpuno projekat, ali to ćete svakako biti informisani kada dođemo do forme koja će se vršiti. Imate neki odgovor za Vesnu Janković, koja hvali lokalnu samoupravu za dobar rad, da im stegnete neke objekte njihove, možda poselimo domovi zdravlja. Sećam se da je u Temskoj nešto se radilo, da tamo nije bilo u redu, ali lokalna samouprava dosta ulaže, koliko ona kaže. Pa mi ulažemo, setite se samo koliko je apoteka objekata rekonstruisala, ne kažem da smo sve to mi radili, ali i uz našu
delimičnu pomoć dom zdravlja, također želimo da rešimo i seoske ambulante, svakako rešavali smo i prilaz neki ovde kod doma zdravlja i tako dalje. Spremni smo da pomognemo, naravno, u skladu sa mogućnostima. Ajmo neka pitanja i tu smo pri kraju. Ja sam izdvojio samo neka s obzirom da smo dosta toga pokrili ovim odgovorima. Put od izlaska iz Pirota, Gnjilan pa prema Velikom Suvodolu, da li postoji šansa da se sanira? Ja znam da su tu neki radili, pa se stalo, pa obećavane pare od Ozgo iz Beograda, pa nešto rađeno, pa nije rađeno. Vidite, koliko je sa... da vas, to nije put kojim vi, koji vi gazdujete, a tako kažem, ili održavate, to je regionalni putni pravac. Iz Gnjilana ljudi ili magistra. Stalno dolaze, u kontaktu smo sa njima, zahteva ima puno, međutim, nama su tu ruke na neki način vezane, to je put koji treba da održava Srbija. Putevi Srbije, oni su krenuli da rade i nažalost nisu radili trotoare. Jako su bitni trotoari zato što ima puno dece koje tu prolaze. Ulična rasveta nije urađena i izvršit ćemo pritisak na Puteve Srbije koliko je moguće da završe svoj posao. Ako ne budu u stanju da to rade, morat ćemo mi da se nekako dovijamo. Molim vas da odgovori budu kratki. Detaljnije objašnjenje, čovjek je slušao malo pre kada sam pitao za gradić, park, kanal oko gradića, mnogo komaraca, zmija, dalje planovi za rašišćavanje, da li je moguće otvoriti mali bazen na Kaleu, odnosno restaurirati onaj koji ranije bio, znam da je tu voda hladna, pa kao zbog toga neće. Jedno jako kompleksno pitanje. Mi imamo projektnu dokumentaciju za kompletan prostor oko Kalea. Ja znam, izvinite, da je Vlan Vasić govorio da osim onog terena s veštačkom travom, da pored ostalog želite da u okviru prekogranične saradnje da naćete partnera i za ovo, je li tako? Tako je. Sam projekat je podeljen u nekoliko faza. Imate... Time dodirujem i prekograničnu gornji, saradnju, tu možete dodati još nešto. Gornji, srednji i donji grad, dokumentacija jako obimna. Imate iako to bismo, sve. Da, iako bismo želili sve da uradimo, treba nam negde oko 2,5 miliona evra, što je, složit ćete se, ogroman novac. Iz tog razloga mi kod prekogranične saradnje konkurišamo delom sa, parcijalno sa delovima projekta. Šta je pravo rešenje? Evo, svaku, ja mogu i da otvorim neki konkurs da vidite da će svi reći različito. Neko će misliti da kroz taj kanal treba da teče voda. S druge strane, tehnički je prosto nemoguće i neka naša ideja jeste da zatrpamo taj kanal i da zatravnimo. Možda nekom sad deluje to smešno da A jel može Bistrica da, da se nivo niži je nivo? Ne da, može. Ne može da Bistrica tu prođe? Ne može, nema mogućnosti da teče voda. Kad bismo svu vodu iz Bistrice navrnuli kroz Viši kanal... Više je nivo, a Bistrica je niža. Pa i što je niži, to je manje, ali nema dovoljno vode da voda zaista teče kroz taj kanal. Kanal je širi od same Bistrice. Dobit ćemo baru, navući ćemo još više komaraca i tu voda nikad neće moći da teče. Jedna od ideja jeste da taj kanal zatrpamo zemljom i da se oslobodimo tih komaraca, možda. Drugo, deo kod autobuskog stajališta sada na Kaleu koji je tu, ja mislim da tu treba da bude kružni tok i mi smo već uradili projekat kružnog toka koji izgleda izvanredno. S druge strane imamo, pa evo pođite iz... od strane komunalca i stanite na raskrsnici, nećete moći da nastavite pravo od automobila, veoma teška komunikacija. S druge strane imamo problem sa Zavodom zaštite spomenika kulture koji kaže ne možete tu da radite kružni tok zato što zahvatate deo temelja neke bazilike koja je iz ne znam kog veka i tako dalje i ima hiljadu problema. Ovako gledano sa strane delo je jednostavno, ali verujte, uopšte nije jednostavno dobiti saglasnost da preko nekih iskopina radite bilo šta. Još jedno je pitanje koje se tiče toga, otvoren bazen, ruglo, šta tu je, ili zatrpati ili nešto drugo napraviti tu? Zavod zaštite spomenika kulture štiti taj bazen. Ne daju da se takne bilo šta tamo. Ne daju da se dira bazen koji je građen u prošlom veku i ja mislim da on nema zaista nikakvu istorijsku vrednost vezano za sam gradić koji je iz 14. veka. Ovo je bazen koji je napravljen da se ljudi kupaju, ne znam, i ja sam se kupao, sećam se ko mali, jednom samo, voda je bila prehladna, a da bude bazen ne može biti sigurno. Naša je neka ideja jeste bila da pravimo amfiteatar, ali opet odvodnjavanje iz te rupe je prosto nemoguće, zato što ne možete da uradite kanalizacionu mrežu, opet je možda ideja da se to stavi u nivo sa parkom.
A neka letnja scena, to nešto se napravi. Tamo je bio i onaj mostić, sjećate se, pa je srušen kad je čišćen. Onaj levo od ovog kamenog mosta. Pokazat ću vam i evo, daću vam i projekat da vidite kako to izgleda. S druge strane Bistrice je planirana da se urade neke tipske srpske kuće, odnosno pirotske, kafana, vinarija, pivnica, poslastičara, tako da taj deo grada može zaista da bude veoma interesantan, ali kažem, problem su samo financije, ništa drugo. Da. Vukadin iz Krupca, on se uvijek javi, ili kada ste vi gosti, ili kada je predsjednik opštine, tri pitanja za Krupac. Zašto je planirano asfaltiranje kružnog puta kroz Krupac, kada treba da se prvo uradi zamena azbestnih cevi na vodovodnoj mreži? Asfaltiranje kružnog puta je rađeno pre 5-6 godina. Zašto tad nisu zamenjene azbestne cevi, ne znam ja tad. Ne, ali sad ako se kopa, a vi ste planirali... Sada se radi samo krpljenje prekopa koje je uradio vodovod izradnjom kanalizacione mreže. Mi možemo to sad da ne krpimo, ali izrada nove vodovodne mreže zaista nije do meni, morat ću da se konsultujem sa direktorom vodovoda. Pre nekoliko godina podnet je zahtev za asfaltiranje dva sokak pravac B na kružnom putu kroz Krupac. Kada će biti asfaltiran? Vidite, u Pirotu ima 70 sela. Svako selo ima po 10 zahteva. Znači, najlakše je napisati zahtev za asfaltiranjem dva sokaka u selu i ja se slažem sa tim ljudima kojima je taj sokak najveći problem. Asfaltirat ćemo i taj sokak, ali pitanje je da li to može da bude ove godine. Napomenuo sam da i u gradu ima sokaka u kojima žive po stotine ljude, kao što je Drinska, Jug, Bogdanova, koje ne možemo da rešimo i koje po meni jesu prioritet. Kroz selo Krupac na reci Matici ne postoji ograda. Imali, pretpostavljam most koji nema ogradu, imali plan za to da se postavi i na mostu Veliko selo Mali Jovanovac da se popravi ograd? Popravit ćemo ogradu, evo vidjet ćemo, ne znamo o čemu se tačno radi. Ja ću vam dati ovo pitanje. Da, ali pogledat ćemo već koliko danas da vidimo u kakvom su stanju te ograda, koje je potrebna mala intervencija, uradit ćemo vrlo brzo. Dobro. Telefon zvoni, pretpostavljam će Biljana doneti još jedno pitanje, ovo je lepo. Organizacioni odbor humanitarnog turnira veterana u malom fudbalu vam zahvaljuje na ličnoj pomoći organizaciji ove humanitarne akcije. Da, bio je neki turnir u fudbalu, pa eto, to sam ja lično pomogao iz svojih sredstava. Hvala im. Da. To će biti sad, 24. petak. Da. Dobro, gospodine Kostiću, 10 časova i 18 i po minuta, brzo je vreme prošlo. Pitanja će stizati, ja ću koristiti i ta uključenja jutarnja sa vama da o nekim stvarima razgovaramo. Ja ću vam dati ova pitanja da ponesete, pa sad evo, izvolite, pa vidite šta od toga možete ljudima da pomognete. Nisam vas... Svakako, tu smo na vezi, a eto, pratit ćemo i sve aktivnosti. Direkcija ove godine će biti jako zanimljiva, veljom da će sledeća biti još uspešnija i nadam se da ćemo plan i program koji nam je lokalna samouprava poverila i realizovati. Naravno, trudimo se da uradimo i nešto što je mimo plana i programa, kao što je izrada planske dokumentacije za treća lica. Pa eto, radili smo projekat saobraćajnice za fabriku Michelin dole, radimo nešto za to planu, pokušavamo da se uključimo gde je to moguće, konkurisat ćemo i za izradu planske dokumentacije za magistralni gasovod MG10 od granice do Niša. Tu smo već u pregovoru sa ministarstvima i sad taj novac koji budemo zaradili bit će uložen u infrastrukturu. Naredni dana ćemo malo detaljnije da pričamo kroz jutarnji program oko prekogranične saradnje. Pretpostavljam da ste vi tu spremni kao zapeta puška, ali čekamo samo da se raspiše taj konkurs koji se dugo već raspisuje. Tako je, ideja ima zaista puno i iz sportskog centra, i iz udruženja građana, lokalna samouprava. Mi spremamo dokumentaciju na svaki zahtev lokalne samouprave ili bilo koga ko ima ideju, mi radimo projektnu dokumentaciju. Ona stoji i čeka, a dobro je i to da se neki projekti, odnosno svi projekti se praktično realizuju. Imali ste prilike da i u razgovoru sa predsjednikom opštine Montana Zlatim Živkom kaže da iz Evropske unije, iz prekogranične saradnje opština Pirot i opština Montana su najozbiljnije, odnosno realizovali su najveći broj projekata. Ja sam siguran da ću to nadalje tako opet biti. Da, ima tu i novih ideja, sređivanje doma vojske, koliko sam čuo. Tako je. Ono što je sad iz prekogranične, to je sređivanje, odnosno izgradnja
terena sa veštačkom travom u naselju. Dobro, to je od ranije. Prčevac, tako je, to će sad jako brzo da ide u realizaciji, nabavka ovog klizališta, komunalac je dobio svoje mašine i tako dalje, tako da jako vredni projekti, ideja i ima zaista puno. Jedna moja jeste bila da pokušamo da preko vatrogasnih udruženja i pokušamo da kupimo jedan kamion sa onom velikom lestvom. Ne daj Bože da se desi neki požar u stanu, mi nemamo mogućnost da ljudima na višim spratovima pomognemo, samo ćemo ih gledati. Pokušat ćemo i to da radimo. Pitali su vas za sklonište, kad će konačno biti u upotrebi, pogotovo strelci pitaju. To moraju da pitaju lokalnu samoupravu, ja ni više nisam tamo, završili smo projekat, dogovorili smo se sa skloništima. Kažu, sad je ko samo će pitanje gazdovati? Ko će gazdovati i na koji način će gazdovati. Dobro. Radi se oko procedure. Nisam imao vremena da vas pitam za košarku, odlično ste prošli ovu sezonu, Zoran Petrović je otišao, tražite novog trenera, neki igrači će ostati, neki neće. Razgovarat ćemo, sezona je zaista bila uspešna, ja sam se i na... Inače, vi ste predsjednik za one koji ne znaju. Da, poslednji put na samom terenu sam se zahvalio igračima, publici, medijima koji su nas pratili. Mislim da smo opravdali poverenje jedne ozbiljne ekipe koja je značila nešto u ovoj ligi. Za sledeću godinu vidjet ćemo kako će biti, ali ja se ne predajem. Pokušat ćemo da napravimo možda još bolju ekipu, pa evo pričali ste da probamo da budemo i prvoligaš, što da ne. Daj Bože. Pružam ruku, hvala vam lepo. Hvala vam. Dragi slušalci, bio Branislav Kostić, razgovor bio zanimljiv, bilo je dosta vaših pitanja, što potvrđuje sve ovo. Direktor direkcije, bila je ovo emisija Pressing, 10 časova 23 minuta, sutra od 9 gost ove emisije biće Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Gospodine Kostić, hvala još jednom. Hvala vama.